Kad sam živeo u tom režimu, on je za mene bio nedemokratski režim, zaista. A sada? Ali ako bih recimo, sam radio u medijima i ako smijem da sad poredim to vreme, ja ću vam sad reći da sam ja kojim slučaju u medijima, ja bih rekao da ovaj trenutni režim nedemokratski, ako je reč o slobodi medija i slobodi šta... Slobodi zbora i govora. Imate uopšte neki univerzalni standard gde možete da kažete i ona vlast je bila nedemokratska i ova vlast je nedemokratska. A ne možete kazati, ona je tako zvana nedemokratska. Ja kažem također, kad neko kaže prvi demokratski premijer Zoran Đinđić, iako sam tog čovjeka veoma cenio, ja ću reći takozvani prvi demokratski premijer, zato što nije tačno. Nije do kraja tačno. To nije do kraja tačno. Ništa tu nije specijalno novo. dobro. Pisali ste za demokratiju. Ne da sam pisao, ja sam bio odgovorni urednik demokratije. I to je jedan deo moje karijere kojim se ja ponosim. Naravno, navijaš se Partizana i ispunjavate sve uslove da budete gost ove emisije. Što se, kad ja kažem da između sankcija Rusiji i gubitka Kosova je kauzalan odnos. Je li tako? Onda ti koji kažu kako može neko ko je pisao demokratiju raditi to. Ali ja sam to mislio i tada i mislim i danas. Ali sad neću da ja izigram sad prepametnog čovjeka. Ja ću vam reći, ja Zorana Đinđića poznajem jako dugo. Recimo, uzmite to vreme od kako je postao predsjednik demokratske stranke pa do tih izbora 2000. Kada je došao na vlast. Ti 6 godina je to bio Zoran Đinđić. To je bio Zoran Đinđić upravo ovakav. Demokrata, čovjek koji je razumeo šta je državni i nacionalni interes. On nije bio nikakav građanista, ekstremista, kao što ga sada retroaktivno pokušavaju predstaviti ljudi koji ga nisu poznavali ili koji su se u njegovo okrilje, u njegovo krilo udenuli kad je došao na vlast. Vi znate šta ja mislim. Znate, kad meni Čedomir Ivanović objašnjava ko je Zoran Đinđić, on ko je uleteo tu na krilima građanskog procesa, on nema pojma ko je Zoran Đinđić. Vi znate šta ja, ko je moj odnos prema Zoranu Đinđiću i koliko ga poštujem i tako dalje. I pisao sam... Oči smo predale. Njemu ne, evo, mala digresija, mislim da će biti... Mislim da će biti zanimljivo gledalcima, ali sve sam više... On je lutao dosta i po pitanju Crne Gore, i po pitanju Jugoslavije, i po pitanju nacionalnih interesa i tako dalje, ali mislim da taj takav vaš Zoran Đinđić ili onakav kakav je bio od 94. do, ajde kažemo, 98. do 99. Ne, do 2000. Nikada na vlast ne bi došao uz blagoslov međunarodne zajednice da nije promenio retoriku i da nije obukao to liberalno-demokratsko odelo. Zoran Đinđić je bio pragmatičan političar i zato je i došao na vlast. Prvo on na izborima ne bi nikad pobedio, ali je umeo ono što drugi nisu umeli. Dakle, da tu svoju sujetu potre i da kaže ja ne mogu pobediti Slobodana Miloševića, ali znam koga može pobediti, a to je Koštunica. I napravio je, i ja uvek ponavljam, neki misli da sam ja utopista, jel tako da, ja mislim da bi Srbiji bilo mnogo, mnogo bolje da je ta kohabitacija Đinđić-Koštunica potrajala, recimo, još jedno 5 godina, mi bismo bili u Evropskoj uniji i uspeli bismo da zaštitimo i najveći deo nacionalnih interesa u zemlje, računajući i Kosovo. Dakle, nemojte misliti da sam ja utopista, da sam ja čovjek koji lupa gluposti. Ja kad kažem Kosovo i Metohija, ja ne mislim da mi možemo u punom kapacitetu kao država Srbija vladati Kosovom. I ne treba da vladamo. Srbija nikad nije ni vladala zapravo Kosovom. To su bile razne eksperimenti, pokušaje i tako dalje. Ali ima nešto drugo. Srbija iz rata, i to je vrlo važna stvar, u kojoj je uterana. Ona nije ratovala sa Albancima. Nije UČK pobedio na Kosovu pa dobio državu. Izborio na terenu, kao što sad, ne znam, u Donjeckoj oblasti, naprimjer, rade Donjecki Rusi i zajedno sa Rusijom i tako da. Ne, nije. Nego je rat počeo i završen agresijom NATO pakta. 27 zemalja NATO pakta, od kojih je 19 učestvalo u bombardovanju. Ono što mi gledamo sad, što rade Rusi, je li tako? E sad tim našim ljudima koji gledaju iz otklona, čite, u stvari, ne smeta to što su nama radili iz NATO pakta. 27 zemalja na čelu sa Vašingtonom i Nemačkom, ili tako? A smeta im ovo sada ovamo. Dakle, morate biti, to licemere ostavite po strani. Dakle, ja sam shvatam da kad je stigao okupator na Kosovo, a stigao je Kumanovskim sporazumom, tako, zašto je kriv Milošević, a neki kažu zaslužan, jer kažu da nije bilo Kumanovskog sporazuma, ne bilo rezolucije 1, 2, 4, 4, a ja mogu da vratim unazad, pošto pamtim malo duže, jer sam se novinarstvom bavio od kraja 80-ih, da je bilo malo više političke pameti, a ne ideološke ostrašćenosti kod Miloševića, Srbija bi, odnosno Jugoslavija, sa Srbijom koja bi bila hegemon, bi danas bila u Evropskoj uniji.